Stojan Radić iz Alibunara tradicionalno se bavi stočarstvom već godinama. Ovaj posao su radili njegovi dedovi, ambari su bili puni hrane, a kuća dece. Danas je na imanju ostao sam u selu koje se polako gasi i nestaje. Deca su otišla u inostranstvo i velike gradove jer niko više ne želi da živi na selu. Stojan se bori da dugogodišnju tradiciju održi na sve moguće načine. Na slobodnoj ispaši nalazi se oko 30 grla simentalske i holštajn rase, a njih 19 je u ovom trenutku na muži. Sušna godina je ostavila traga, pa hrane nema dovoljno i mora da se dokupljuje. Na svu muku koja je zadesila poljoprivrednike, Stojana je snašla i ta nevolja da su mu komšijska deca u igri zapalila gomilu sena. Niko nije odgovarao, niti mu je šteta nadoknađena. Kod nas je isto tako teška slika. Hrane nemamo, prošle godine je bila jako loša. Samo lucerku samo smo imali prvo košenje, to ovo ostalo, mislim, ona treba se kosi 4-5 puta, jedno samo bilo košenje, više nije bilo. Kukuruz je slabo rodio, isto ima parcele gdje je bilo samo na lanac po 100 kila, tako da nemamo ni dovoljno hrane za krave, kupujemo i sve tako radimo, eto, samo okrećemo, a nemamo nikakvu korist faktički. I još to što sam imao hrane, deca mi upalila, mislim komšijska deca, tako kažu ovi očevici. Koliko je stradalo hrane? Pa tu nekde oko 120 bala, mislim, što je bilo slama, što seno, što detelina ove lucerke. Šta da radimo sad, šta je tu je? Pozajmljujem od komšije, on mi daje ovo da prehranim to što mi je kući, te junad, i to je to. Mleko koje predaje nije ekstra kvaliteta, već pripada trećoj klasi. Zato što na jednom otkupnom mestu više proizvođača predaje mleko, pa se ne zna tačno šta je čije. I u proseku mleko ne može da zadovolji najviše standarde mlekare. Slobodna paša daje nešto nižu mlečnost s jedne strane, ali i uštedu u hrani s druge, kažu stočari. Licitacijom zemlje nedavno je dosta poljoprivrednika u ovom kraju ostalo bez pašnjaka. Ja sam morao to da radim zato što mi se fabrika zatvorila, prodata i zatvorila se, i onda sam morao nešto da radim. Nemam dovoljno zemlje da bi samo se živeli od zemlje, i onda i krave i ovo i zemlju, i tako da životarimo. Jer gledam, što kažu ovi što imaju farme i baš i na televiziji i svuda, da mi kako se bavimo stočarstvom, da je to muka. Da je to jako velika muka, ali šta ćemo, moramo. Stojan je sa još nekoliko svojih komšija bio žrtva prevare lokalne mlekare, koja mu je u jednom trenutku ostala dužna 800.000 dinara. Država nema mehanizme koji štite proizvođače, pa su oni sami, bez pravne zaštite, često na meti prevare lokalnih mlekara. Spor još uvek traje, a uloženi novac nisu povratili. Desilo se to da mlekara Tri Mice, a moram da vam kažem i kako je to bilo. Oni su kupili mlekaru što je u partiji, Tri Mice, tu su tri vlasnika, tu što je bilo, i oni su kupili, i taj prethodni vlasnik nama nije isplaćivo redovno pare. Znači oni su nasledili dug? Da, oni su nasledili dug, i on je kao, tako je bio dogovor među njima, da kad kupe tu mlekaru, da on nas isplati. I to što su oni njemu dali pare, i on je to, sva naša dugovanja opet negde, tu je bilo po 300-400 hiljada, opet nam isplatio u rate, ali opet i on isplatio. A ovi drugi, što su ti u Tri Mice, to što su bili ti vlasnici, oni nam nisu isplatili, meni su lično su mi 800.000 bili dužni. I ja i moj komšija, kad smo otišli tamo na svake nedelje, smo malte ne išli da tražimo naš novac. I kad smo otišli, oni su nama snizili tu cenu i kao sveli su sve na 600.000 su mi dužni. Znači odmah u startu su mi 200.000 ukrali. I tužili smo, prvo su oni obećali da će naplate, pa nisu naplatili, pa smo tužili, i oni se obavezali, imamo i potpisano i sve, da će on nama da isplati u rate, to u 6 rata, sve to, i na kraju ništa nije ni isplatio. Pa smo ponovo tužili, međutim, nema ništa od toga. Stajnjak kao neizostavan sastojak u receptu dobrog roda može da poveća prinos za 20%.
Ratarstvo se naslanja na stočarstvo, pa tako poljoprivrednici koji se bave govedarskom proizvodnjom imaju velike količine stajnjaka koje bi trebalo da budu rasute po njivama. Ovogodišnje poskupljenje veštačkog đubriva primoralo je proizvođače da više koriste stajnjak. Sve više i više se traži. Zato što verovatno što cena ovih veštačkih đubriva ide gore, a bez stajskog đubriva ono obogaćuje humus u zemlji i sve to, sve više i više se traži, ali i to je jeftino. Jeftino daju za prikolicu od 5 do 7 tona, tako 2000, 3000, eto tako. Zanimljivo je istaći da je u 2020. godini rod kukuruza kao primarne žitarice u ishrani stoke bio oko 8 miliona tona, dok je u 2021. godini suša desetkovala rod i on je iznosio svega 6 miliona tona. Velike nade polažu se u ovu godinu koja može biti prelomna za opstanak stočarstva u Srbiji. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.